Ćao svima. Samo jedan dan, pošto smo objavili bug koji se pojavio u delu za zakazivanje objava u samom Google Business profilu, bug je uklonjen, iako smo ga mi detektovali još tamo nekog 9. januara, znači skoro pre mesec dana. Ne znamo da li nas je Google čuo ili nije, ali eto, lepo je što se to ispravilo, tako da evo ovde umesto 29. januar sada stoji 30. januar, tako da što se tiče tog baga rešen je. Tako da smo to hteli da vam javimo, da možete da nastavite da zakazujete postove u samom Google Business profilu. Tako da želimo vam puno lepih objava i puno uspešnih lidova sa Google Business profila. Zapratite naš YouTube kanal i newsletter na LinkedIn našoj stranici. Pozdrav, prijatno!